ja imam čudnu porodičnu priču. Vaspitavana sam kao princeza, imam mlađeg brata. Mi smo potpuno jednaki, a onda je život doneo to da uopšte nismo, da je on malo jednaki. Da. I da su ipak ti roditelji Balkanci i da je ipak on dobio sve, a ja moram sve sama i da se izborim sama. Ima mnogo takvih priča na ovim prostorima, nisi usamljena, znaš. I onda ja mislim da... E, vidiš sad malo, pitala si me o čemu ne bih da pričam, ja sam ti rekao da ću da pričam o svemu, a ovo mi je malo teško i nikad nisam kim... Ne moraš da vidiš ako ti to... Da, ovo stvarno nikad nisam pričala. Verovatno je to, znaš, jer to ne možeš... I kad pričaš s ljudima i kad ti kažu da nekog emotivno sahraniš, mnogo je zeznuto kad je taj neko tvoj roditelj. Aha. Mnogo je teško.